Zdravo ljudi, evo ja sad tu ližuckam, baš sam završio sa uređivanjem videa za ovu nedelju, fajlove, ekstencije, danas će bude i na srpski jezik video posle uveću u 6. Ako ga želite pogledate, sačekajte pa ga svi pogledajte. Ako želite engleski ili slovenački jezik, to pa već gore na mom YouTube kanalu, pogledajte si. Ok. Ovaj video je zbog jedne druge stvari. Ako možda vam znate, mislim ako još ne znate, ja isto streamujem uživo na između drugih platforma i na YouTube. Ali sad sam se odlučio da ću da sve streamove, osim nešto sa računarima, tehnikom kad su nešto tako da radim, sve ostalo, igranje igrica i tako, ide na moj sekundarni YouTube kanal, što je Aconet Play, kog nisam taknuo već 2 godine. Tako da, u opisu ovog videa dole će nađete link do tog kanala, ako vas zanima, subscribeajte se, pa tako. Inače, pa sam već omenio na 3 platforme, streamujem uživo Trovo, Twitch i na YouTube. I tako. Inače, pa mislim da sam sve rekao što sam mislio za danas. Uživkajte, lepo se imajte, pa se čujemo. Ćao.